Prvo da vidimo da li će da upali, pa onda sve ostalo. Ok, to je dobar znak. Kao što vidite, počeo je pada sneg. Nije jak, nije strašno, ali sneg. Danas je četvrtak, 27. novembar. Ja idem do servisa, do Eurosumara, da zamenim plastiku koja je pukla prilikom onog pada. To ste već gledali. Usput ću vjerovatno da im tražim da mi zamene i ulje i filtere. Kad već idem, mislim sad sam na 3200-3300 km. Zvanično ne bi trebalo još, ali ja mislim da ne škodi da se zameni to malo češće, bar u početku, da baš ne čekam 5000 km. To je druga stvar. Treća stvar koju ću da prijavim ponovo je da sedište ne može da se zatvori lepo. Četvrta stvar će da bude opet ono curenje ulja, pa da mi kažu zvanično da je to normalno ili ako nije normalno da ga srede. I baš me zanima, ako mi kažu da je normalno, koji će biti razlog, obrazloženje zbog čega to curi. Da, ali sad ću onako dobro da slušam i da zapamtim šta mi govore. Jel sam htio još nešto da im kažem? Da, i naravno ono što je najveći problem, a vidjeli ste juče kad sam onaj short okačio, to što skuter nije htio da upali. Nakon vožnje od sat vremena i pauze od 2 minuta, po kišnom vlažnom vremenu doduše, nije htio da upali i upalio je tek posle 2-3 sata kad se vjerovatno malo i osušio ili ohladio ili ne znam ni ja šta je moglo da bude, zbog čega inicijalno zapravo nije htio da pali. Tako da ćemo da i to pomenemo pa da malo isproveravaju o čemu se radi, jer stvarno ako njemu smeta kiša i ako to znači da ja neću moći da vozim kad praktično do marta, kad god neka kiša padne, onda stvarno daj da ga prodajem i da kupim ponovo Mustanga. I tako, kao što vidite, vreme je divno za vožnju. Neka mešavina kiše i snega, ima oko 2 stepena, 1-2, tako negde. Mislim, meni vreme nije problem, to znate i sami. Malo me nervira što ću posle morati da se vraćam od servisa do kuće preko celog Beograda. Sad vidjet ću da li da se otvorim za taksi ili da patim u prevozu ili nemam pojma, to ću već da smislim. Kočimo. Nema nikog iza. Oprostit ćete mi ako povremeno kamera bude zamazana i zamrljana. S obzirom na to kakvo je vreme, ja očekujem da će u gradu, i koliko je sati, 7:20, ja očekujem da će da bude haos u gradu, jer kao prvo počinje špic, kao drugo po ovom vremenu niko ne zna da vozi u Beogradu, tako da očekujem neke malo veće gužve, bar tamo do Mostara i dok ne izađem na autoput. Evo pravog testa za moje gume, da vidimo kakve su stvarno. Michelin, odnosno Michelin City Grip 2. Malo sam ih testirao kad je bila kao neka kišica, ali to nije to. Ovo će biti pravi test. Nije baš da ima snega na putu, ali ja bih rekao i da nije daleko toga. Gužva, gužva. Pa da krenemo polako, a? Šta kažete? Juče kad sam se provlačio, malo mi je falilo da čoveku zakačim retrovizor. Ne znam šta mi bi, zakočio sam bukvalno na milimetar. Ne znam šta se sad ovdje dešava, jedno tamo policija stoji. Izvinjavam se svima. Po ovom vremenu niko vjerovatno i ne vidi retrovizor, pošto su zamagljeni prozori, pa morat ću ja da gledam za ostale. Dobro, brate moj, ne moraš baš na mene.
Sačekat ćemo ovdje. Ako čujete malo veću buku, to je zato što vozim sa otvorenim vizirom, jer pin lock nemam i dalje, niti imam i gdje da ga nabavim. Otprilike jedino rješenje bi bilo da nabavim kompletno novu kacigu. Jer za ovu, gdje god sam pitao kogod prodaje NOX kacige, nema ni pin lock, nema ni vizir ceo da se kupim i to bi mi bilo isto ok. Ali nema ni jedno ni drugo. Iskreno ja nemam pojma ni da li je NOX uopšte neka poznatija marka i zastupljenija, očigledno nije, mislim. Kad sam kupovao kacigu, bukvalno jedini kriterijum mi je bio da može da mi stane glava u nju i ova je bila jedina koja je to ispunjavala, a da ne košta 96.000 dinara, kao recimo Schubert. Zbog ovoga sam i krenuo sat vremena ranije. Jer iako idem skuterom, pojma nemam koliko će mi trebati da se probijem kroz ovaj haos. Realno bi mi trebalo 15 minuta da je neko normalno vreme i normalni uslovi, ali ovako ne zna se. Ja mislim da bih mogao bar malo da ovdje se provučem. Ajmo dalje. Ovo će biti jako zanimljiva vožnja, vidim. Ajde, ajde. Hvala. Na momente mi djeluje kao da namjerno idu na mene da me zatvore. A ja nisam recimo neko ko će sada vozi žutom trakom. Ali dobro, idemo lagano pa kako bude, dokle stignemo. Ne bih baš da zakačim nekoga. I da neko ostane bez retrovizora. Naprimjer ja. Evo vidite da se ovdje ljudi prebacuju iz jedne trake u drugu. Jer valjda misle da će... Jao, pa ovdje su radovi neki. To je problem. Ljudi prave metro. Ništa. Ne bih komentarisao. Ovaj pušta dvojicu, dobro. Sad ovaj neće pusti ovog. Hvala. Divni ste. Iskreno, nemam živce, ja se više provlačim. Malo mi je stresno. 7:30 je, stiže mi ovako na vreme. I da, znači vidjeli ste, ako ste gledali onaj short koji sam jučer objavio, nemam pojma ni koliko će uopšte biti dostupan, da li to ostaje stalno na YouTube-u ili se briše nakon nekog vremena, ne znam kako to funkcioniše, ali ako niste gledali. Šta se desilo? Juče je bila neka kiša, ja sam najnormalnije, bilo je možda 5 stepeni, tako? Ja sam najnormalnije ujutru upalio skuter nakon cele noći koliko je proveo na polju, kao i uvek. Upalio iz prve bez ikakvih problema. Imam ovdje ovaj indikator napona koji kaže da je 13,9, evo trenutno napon na akumulatoru. Kad sam ga juče palio ujutru, kad sam dao kontakt, znam da je bilo nešto oko 12, recimo 11, nešto, ono standardno. Ajde, kad svi idu u žutu traku, idem i ja. Znači ništa vanredno, ništa čudno. Upalio je, kao što rekoh, najnormalnije. Vozio sam ga jedno sat vremena, išao sam malo i na poligon i onda se malo vozio po gradu, pa tek onda došao na posao. Sve je funkcionisalo savršeno, nisam osjetio nikakvo cimanje, štucanje, davljenje, kašljanje, što se kaže.
Znači sve je bilo u najboljem redu. Došao sam do firme i pošto mi ovi iz obezbeđenja nisu odmah otvorili onu rampu da uđem, ja sam samo parkirao na bukvalno minut. Na minut sam ga ugasio. Tu pored zgrade da uđem unutra da vidim šta se dešava, jel neko može da mi otvori. Izašao sam napolje, pokušao da ga upalim i ništa. Ono što ste vidjeli na snimku, on vergla i to je to. Ne pali. Znači kill switch uključen, ćopava podignuta, goriva ima. Uvek sipam isto gorivo, nisovo. Tako da sve to izbacujem iz računice. Pumpa za gorivo se čuje da radi kada dam kontakt, to me pitao neko od vas u komentarima. I šta je još bilo moguće, probao sam bez gasa kao što ga inače palim, probao sam sa malo gasa, ni tako nije htjelo sa prednjom, sa zadnjom kočnicom, ne znam, probao sam da ubacim ovdje, znate ono kako može ovdje da se na njemu ubaci onaj ključ, onaj metalni uložak koji je kao pravi ključ, jeli, ubaci se ovdje u bravu, što je recimo neki backup ako mi se istroši baterija na ovom đavolu, privesku, kako se zove ovaj od ključa. Znači i tako sam pokušao, ni to nije uspjelo. I naravno to je trajalo jedno 10-ak minuta to moje pokušavanje, na kraju sam bio u fazonu ok, ima da izvučem akumulator, ima da mu uništim ovaj starter, neću više. I onda sam ga samo odgurao dole u garažu, ostavio sam ga jedno 2 sata i nakon ta 2 sata probao sam da ga upalim tu u garaži, on je upalio. Ugasio sam ga, ponovo sam ga upalio, normalno, opet sam ga ugasio, 3. put nije htio da upali. I znam da mi je u tom trenutku pokazao prilikom paljenja na displeju da je napon bio nekih 6, nešto volti, što je malo. Tako da nije isključeno ni da se malo akumulator ispraznio. Ali sad šta je bolja priča, ja ga ostavim još jedno 2 sata. Ponovo siđem u garažu, upalim ga najnormalnije, iz prve, u sekundi, provozam ga po garaži 2 kruga, parkiram ga, ugasim ga, ostavim ga minut, ponovo pokušam da ga upalim najnormalnije, ostavim ga još par sati do kraja radnog vremena i ponovo ga normalno upalim i odem kući. I evo, jutros je opet upalio normalno i ja više nisam pametan i ne znam šta da mislim. Iskreno nisam obratio pažnju jutros kad sam ga palio koliko je pokazao da je bio napon u tom trenutku. Biće vjerovatno na snimku pa napisat ću ako budem video. Znači, stvarno onako, stvarno ne znam šta da mislim i šta da očekujem i šta da kažem u servisu. A druga stvar, ajde, ako je do akumulatora, ja sam se prvo nadao da je do, recimo, svećice, do kablova, mislim nadao, jer onda znam šta je, iskvasio sam ih, prošao sam kroz neku baru, to se iskvasilo i sad mora da se osuši da bi se ponovo upalio. Nije mi jasno kako nisam primetio nikakve simptome tad kad sam ga iskvasio u tom trenutku. Druga stvar, ako je do svećice, do kablova, do te vlage, jel to znači da ja neću moći da ga vozim nikad kad padne kiša ili sneg? Treća stvar, ako je u pitanju akumulator, kako je moguće da se na skuteru starom 2 mjeseca ispraznio akumulator, a nije bilo nekih niskih temperatura, od kad sam ga kupio nije bilo minusa uopšte. Malo mi je sve onako, misterija, ali dobro, vidjet ćemo prvo šta kaže zvanični servis, pa ćemo da vidimo dalje. Jel beše, ja treba da idem desno ovdje. Moram malo da podignem vizir jer se baš zamaglio još sad ovako dok pričam. Ja nemam pojma ni kakav je ovaj objektiv na kameri. Valjda ste vidjeli nešto. Sam ja promašio skretanje. Ja bože, ja debila.
promaših skretanja, nema veze, sad će se vratim. Vjerovatno mogu i ovdje nekim lokalnim putem. Ček, samo stanem na sekund ovdje. Jao. Ok, može i ovuda da se ide, pa da se ne vraćam džabe na autoput. I tako, ljudi, muke sa novim skuterom. Koliko god da sam ga hvalio pre samo par snimaka, počeo je da me zeza i da mi pravi probleme. Sad razumeo bih da ima 2 godine, pa da mu polako već ističe garancija, pa da je, što kaže, projektovan da tad počne da zeza. Ali ovako, ne razumem. Pazi što me navigacija vodi ovdje u ovu jednosmjernu ulicu. Objektiv je dobar, sve vidite. Sad kaže levo. Gdje li ću ja da završim? Nisam ni znao da ovo naselje postoji. I da ovako izgleda. Mala avantura, šta fali? Evo 14 volti na akumulatoru. Sad ću baš kod servisa kad budem stao da pokušam da ga ugasim i pustim minut i onda da ga upalim opet. Čisto da vidimo šta kaže i kako se ponaša. Sad bi neko krenuo da psuje što po ovakvom vremenu mora da ide u servis, ali znate već vi mene da ne idem u servis, da ne moram danas da idem, da nemam zakazano, išao bih po ovom vremenu na posao, tako da samo je pitanje gdje se vozim, na koju stranu. Uopšte nije pitanje da li ću da vozim. Stižemo. Stižemo do Eurosamara. Ovdje još nema nikoga u prodajnom salonu. Koliko je? Tek 28. U servisu ima nekog, ali neću da ulazim pre vremena. Da vidimo, znači ovako gasim ga kao što sam ga juče ugasio. Ček, samo sklonim telefon sa kiše i sa snega i da vidim ili mi kamera radi dalje, radi. Znači da provjerimo samo, nek ostane on sad ugašen jedno minut, 2. Ja ću da ga stavim na štender kao što sam ga i juče stavio. Znači sve isto. Ajde, čisto sad dok ja skinem ovu moju opremu, taman će da prođe par minuta. On pišti, to je juče bilo tako, nisam mu isključio to pištanje, tako da sve hoću da simuliram da bude identično isti potpuno scenario kao što je juče bio. Izvinjavam se zbog ovog ugla kamere, ali pokušavam da skinem ove navlake za noge. To će stavim posle, neću sad otvaram sedište jer to ni juče nisam radio. Mora da bude neka muka uvek s ovim navlakama. Zaglavio se ovaj resvešlis. Šta je ovo, hitna pomoć, malo pre neka policija bila. I ok, to je recimo to vreme koje je juče prošlo. Kontakt. Kill switch. I juče sam prvo probao ovako da držim prednju kočnicu. Evo ga sad pali. Šta se bre ovo dešava? Ok, nisam pametan, ne znam šta je u pitanju, ali
Nisam ja taj koji treba to da zna. Ljudi, ako se ne vidimo, vidimo se, što se kaže. Ja ću da sad prekinem snimanje, a vama ću naknadno reći šta se dogodilo u ovom ili u narednom snimku, pošto mislim da ovaj već dugo traje, ali verujem da ni taj naredni nećete čekati duže od par dana. Vidimo se mi, pa da vidimo ima li nade za Sima i za mene zajedno sa njim. Ajde, ćao!